sad moje pitanje bi bilo gde sam tu ja u svemu tome? To je pravo pitanje. To je kriza, jel da? To- Ko sam ja? To je pitanje od koje počinje možda svesnost da se nalazimo u nekoj krizi. Najskuplja pitanja. Najskuplja pitanja. Sad, mene interesuje, recimo, nešto tvoje lično. Kako je tebi bilo? Da li si možda osetila ili si predupredila zato što opet se baviš i terapijom i lekar si i nekako mogla si da predvidiš? Pa zapravo nisam predvidela. Sada kada pogledam, moja kriza je krenula tačno u 35. godini. Onako školski, jel da? Školski. Jel se mi vadimo na to? Kao ja sam u PMS-u, nemoj da me diraš. Ne vadimo se, mi mislimo da je to. Mi mislimo da je problem samo hormonski.